Evo stižem ja, imam Modovi nove. Modovi to je to. Imam nove. Samo pričajte kad krenete sa novama, jer ja se vrtim oko barže da me ne pucaju ovi fajteri. Novi idu non stop. Au, kurac. Nemam na što da se sakrijem. Kome trebaju nanosi? Ja sam pun. Samo mi daj šildove. Kaži da mi daju šildove. Se puče nova pored mene, nisam je ne vidio. Ma ti ćeš da blatoš. Joku ćeš da blatoš. Ne, to je Interspace, Bounty Hunter bomba. Gangnam, IKN, jaoj, koje su ovo budale. IKN? Koje su to paljevi? To budale? E, će pukne baža, puče je bude. Ne, još... Još jedan snack, gotovo je. Dva. Ramoj, ramoj. Još dva snacka. Evo vidi snack. Evo još jedan od mene. Okej, okay, ne pucaj, više idemo dalje. Slikaj, slikaj ljudi, ne mogu slikamo, sad slikati. Slikamo, pucu, slikamo, slikamo. Evo, ja sam slikao. Još jedna slika. Maša. Idemo u Better Ship. Better Ship, ljudi.